Pratite kanal Eksplozija, sada ćete saznati. Pomirili se David i Dejan, a Dalila i Koraćeva poslale oštru poruku Aleksandri Subotić. Nakon što je David sa devojkom Anom Korać napustio Zadrugu 2, on se sreo sa mlađim bratom Dejanom i pružili su ruke jedan drugom. Sa njima je naravno bila i Dejanova supruga Dalila Dragojević. Dalila je na Instagramu okačila njihove zajedničke slike uz komentar: "Jer tvoja tuga i mene boli, više od svega brate voli. Jedina ljubav što večno traje, ljubav je brata što bratu daje. Zajedno mi smo od malena, svuda sam te pratio ko sena. I neka ceo svet zna za koga bih mogao da umrem ja." Dalila je objavila i fotku sa Davidom, a u opisu je napisala: "Kada snajka uhvati u svoje ruke", poručila je Dalila, a njen suprug Dejan je imao takođe poruku: "I ubio bi za brata ako treba. Ko je tu kada te neće i kad dođu dani sreće, volite više od sebe. Ko bi ubio za tebe, nikada neće da te preda, s poštovanjem ko te gleda. Dok njega imaš, ti si jak, veruj mi, odgovor je lak, to je tvoj brat", poručio je Dejan. Nešto kasnije Dalila je objavila na Instagramu snimak sa Koraćevom, dok u kolima pevaju hit Seke Aleksić "Poludela", a mnogi su se zapitali da li su želele da pokažu da su njih dve u dobrim odnosima, te da li je pesma poruka za Aleksandru Subotić, budući da su pevale deo pesme čiji tekst glasi ovako: "Poludela, al veruj mi, to nije kraj, svako svome jatu ide, da te moje oči ne vide, više ne vide." Zapratite kanal Eksplozija i budite u toku.